Koliko je potrebno za sreću? Koliko je potrebno da ti srce igra? I oči se osmehom napune? Koliko ti treba za sreću i mudrost da od malog mnogo napraviš? Tu sam, još uvek učim i tražim u sebi. I reći ću ti šta sam naučio. Zdravlje je sreća. I sreća je zdravlje. 80 godina Alkaloid. Brinemo o zdravlju.